Pre svega hvala na lepim željama i čestitkama. Sigurno da je jedna teška utakmica po teškom terenu. Jedino što bih mogao da pohvalim moju ekipu na maksimalnom angažovanosti tokom cele utakmice i na kraju toga plod je došao, to su sva tri boda. Pa sigurno da mi znači, ovo je za mene jedan emotivan trenutak, jer sigurno da ovaj gol, vidite sami, skinuo sam dres. Ovo je za mog tatu koji nije sa mnom, jer uvek je bio uz mene kada je bilo teško i naravno mojoj celoj porodici. Pa da, sigurno da odbrana je odlična, nismo primili gol, ušli smo, ja mislim, čak i u istoriju zbog tog neprimljenog gola. Idemo, kažem, opet utakmicu po utakmicu, dolazi Voždovac, to da pobedimo i da se pripremimo polako za derbi. Pa iskreno i ne razmišljamo toliko, rekao sam i malo pre, idemo utakmicu po utakmicu, kada dođe Partizan pripremat ćemo se, znamo njihove vrline i manje, tako da ići ćemo tamo da igramo, pa šta nam Bog da.